To je peta minimalna zarada koju Vlada Republike Srbije uplaćuje kao deo velikog paketa mera koji smo definisali od 5,8 milijardi. Kao što sam i rekao pre par dana, do 10. će biti, dakle 8. septembra, mogu da računaju naši privrednici na ovu pomoć države. Meni je veoma važno, kao i do sada, ono što smo obećali, datume koje smo definisali, uvek smo to obećanje ispunili, tako će biti i ovog puta. Ukupno, inače, za ovih pet minimalnih zarada iz budžeta smo izdvojili negde iznad 130 milijardi dinara, dakle veliki novac, ali očigledno je taj novac mnogo pomogao našoj privredi i upravo zbog toga i nemate one najcrnje scenarije kao što imate u nekim i razvijenim zemljama sveta, dakle nemate ni velika masovna otpuštanja, nemate zatvorene fabrike u našoj zemlji, imate stabilan sistem, imate makroekonomsku ravnotežu i s druge strane očuvali smo skoro pun obim zaposlenosti u našoj zemlji.